krije se, među cvećem rosom kupa se, lako se prepoznaje, jer tu svako te očekuje. I mala Maja je tu, s društvom sjajnim uvek vidjet ćeš nju. Da, mala Maja je tu, gde se nove priče uvek pričaju. Čelica Maja je tu, gde se dobre priče uvek pričaju. Uspavana dolina. Ej! Čuvaj! Šta ih je to spopalo? Zašto su svi toliko užurbani jutros? Zbog velikog sakupljanja. Moramo biti spremni za sutra. Veliko sakupljanje? Možda Pavo zna nešto o tome. Hajde, hajde, treba to da bude brže, a sutra ćemo da budemo još spremniji. Brže, brže, hajde, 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 nema stajanja. Ne možeš da ostaneš ovde. Majo! Pavo, šta se dešava? Ne znam, bolje se sakri, inače će i nas da uposle. 9, 10, 11. Gospođica Kasandra, zašto su svi tako užurbani? Šta je veliko skupljanje? Sakupljanje polena iz ladoleža. Ovaj cvet se otvara samo jednom godišnje, pa imamo malo vremena da sakupimo njegov polen. Svi treba vredno da rade. Hajde, Pavo, treba da krenemo. Ali veliko sakupljanje je tek sutra i samo najiskusnije pčele znaju kako da sakupe sav polen za samo jedan dan. Ali već smo nekoliko puta sakupljali polen. Šta ona misli da smo mi? Larve? Sakupljat ćemo drugi put. Predlažem da ovo iskoristimo i malo odremamo. A ne sad. Za mnom. Svi cvetovi su zauzeti. Hajde da se vratimo, postajem gladan. Vidi, Ovde nema nikog. Majo, zar ti ovo nije malo čudno? hajde, sakupit ćemo toliko polena da će gospođica Kasandra da nam pruži šansu sutra. Pavo, zar se tako ponaša profesionalni sakupljač polena? Hej, Pavo, dođi da vidiš koliko sam polena sakupila. Pavo? Hajde, Lenja Bubo, budi se. 60, 61, 62, 63... Gospođica Kasandra, vidite koliko smo sakupili. Smemo li sutra da pomognemo u velikom sakupljanju? Pa, za danas smo već sakupili dovoljno, ali možete da ubacite ovde za večeru. Dođite sutra u zoru, pa ću i vama da nađem neko zaduženje. Divno! Pavo je baš umoran, čim nije jeo. Ladolež, danas je sakupljanje. Izgleda da su svi već otišli. Veoma čudno. Pavo, budi se, Pavo! Majo, laku noć. Što sam gladan. Vidi, svi još spavaju. Treba da ih probudimo za skupljanje. Hrča kao
neki stari bumbar. O ne, nije smešno. Hajde da ih probudimo. Juhu! Buđenje! Nešto nije u redu. Flip! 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 Probudi se! Ne mogu da ih probudim. Ni čuvare, ni radilice, niko. Polako, polako. Sve pčele u košnici spavaju i ne mogu da ih probudim. Izgleda kao polen od koje cveće ste skoro posećivali. Valerijana, znao sam. Polen ovog cveta bi svakog uspavao, zato pčele ne mogu da se probude, ali zašto su to jele? Mi smo krivi, ali nismo znali. Sve smo stavili u isti ćup i svi su to jeli. Nema razloga za brigu. Pčele će da spavaju slatkim i dubokim snom, a sutra ujutro će da se probude sveže i odmorne. Sutra ujutro? Ali to je prekasno. Treba da skupljaju latološov polen sada. Nemamo mnogo vremena. Ali glistine sakupljaju polen. Ne želim da uprljam svoja krila. Potrebna mi je vaša pomoć. Jako je važno. Dobro, ali ovo radimo samo zbog tebe, Majo. Polako sakupite polen. Od njega napravite kuglicu. Lagano ga spustite u kofu. I to je to. Kad sakupite sav polen, na samom dnu cveta naći ćete dragoceni nektar. I to je to. Razumeli? Razumeli? Ovo je lakše od kotrljanja moje lopte. Zabavno je. Završit ćemo sve za tili čas. Jedna ovde, jedna ovde, jedna ovde. Šta to radite? Majo, poređala sam sav polen prema veličini. Zar nije lepo? Hej, Pavo! Je li gotovo? Nije. Nećemo stići. Sve je propalo. O, Majo. Tako je to kad radiš sa amaterima. I ti nešto kažeš, lenjivče. U pravu je. Ne može se reći da si vredan kao pčela. Pokaži nam šta si ti sakupio do sada. Evo ga. Promašaj, a ni preciznosti nije jača strana. Povuci reč, larvo jedna. Crvu jedan, nemaš pojma. Pokazat ću ja tebi ko je crv. Hej, hej, smirite se svi. Prestanite, molim vas. Treba da nastavimo da skupljamo. Dobro. Pokušaj ti da ih smiriš, Flip. Oprez! Pala je malina! U vrstu! Sjajno. Hej, drugari, vidite. Pol je došao da nam pomogne. Uspećemo ako budemo radili zajedno. Juhu! Mislim da je sakupljanje gotovo. Pokupili smo sav polen. I poslednje zrno polena. Juhu!
Misija uspešna. Nazad u generalštab. Napred, marš! 1, 2, 1, 2, 1, 2, Hvala vam 1, 2. svima. Bili ste sjajni i zahvaljujući vama, drugari, Budite se svi! Vreme je za sakupljanje! Hajde brzo! Pavo, Maja, šta to oni rade? Odmaraju se posle velikog sakupljanja. Pa ovo je ladoležov nektar. Ali koji je danas dan? Naši stručnjaci za sakupljanje polena su budni. Ako sam dobro razumela, uspavali ste celu košnicu, ali ste sve uspeli sami. Potrebno je mnogo hrabrosti i dobre organizacije da bi se sakupio sav taj polen. Mislim da takav trud zaslužuje i malu nagradu. Nektar, nektar! Da, možete da uživate u nektaru i medu koliko god želite. A vas dvoje, Majo i Pavo, pokazali ste nam koliko ste sposobni, tako da cele sledeće nedelje možete da pomažete radilicama. divno. Čekaj malo, pa to znači da treba da ustajemo u ranu zoru.